Osim edukacija, da li možda Agencija za bezbednost ima ljude koji bi na terenu provodili kroz pešačke prolaze decu ili starije osobe? Ili da, kako to na terenu? To nije zadatak i uloga agencije praktično. To možemo da radimo u saradnji sa recimo upravom saobraćajne policije. Kakva je saradnja? Pa dobro. Međutim, agencija ne sarađuje samo sa upravom saobraćajne policije, odnosno Ministarstvom unutrašnjih poslova, pošto smo mi potpuno svesni da nam je neophodna saradnja raznoraznih subjekata koji se na bilo koji način tiču bezbednosti saobraćaja. Pored, naravno, nadležnog ministarstva saobraćaja, tu su i Automoto savez Srbije, Crveni krst, recimo sad tokom nedelje bezbednosti saobraćaja na globalnom nivou, mi smo sa te dve institucije sarađivali, ali su sa nama bili i Kancelarija za mlade grada Beograda, predstavnici Roller Saveza Srbije, članovi udruženja roditelja sa kojima sarađujemo po pitanju edukacije u vezi sa pravilnim korišćenjem i neophodnošću korišćenja dečijih autosedišta. Tako da pokušavamo da sarađujemo sa svima onima koji nam mogu svojim znanjem i iskustvom pomoći da naše kampanje budu sadržajnije. Jer, nažalost, agencija se nalazi sa centralom u Beogradu, mi nemamo ekspoziture po Srbiji. Zato nam je saradnja upravo sa lokalnim telima, odnosno savetima za bezbednost saobraćaja, ukoliko su formirani, dragocena. I naravno, njima je dragocena saradnja sa nama. Đorđe, vi ste već delimično počeli sa upoređivanjem, jel možemo neki duži period da kažemo koliko je neka statistika, šta kaže? Pa evo, ako recimo, mi smo, posedujete podatke. Da, mi smo recimo 2009. godine opština Stara Pazova imala 414 evidentiranih saobraćajnih nezgoda, dok je recimo sa primjenom novog zakona i tih svih njegovih prednosti koje on pruža za oblast bezbednosti saobraćaja, sveli taj broj 2012. bilo je 199 saobraćajnih nezgoda. Tako reći, prepolovili smo broj nezgoda, što je jako bitno. Opet kažem, broj poginulih sa 16, koliko je bio 2008. sad imamo 6, dakle, takođe se smanjio broj poginulih, dakle, efekti zakona se vide u opštini Stara Pazova, ali moramo i dalje da radimo da bismo unapredili taj sistem i što manje, faktički da dođemo na godinu gde nemamo poginulih, to je taj neki idealan cilj, odnosno vizija nula, koja postoji u svetu i koje svi težimo. Nekako, svi su rizične grupe, i poljoprivrednici, i deca, ipak motociklisti koji jure, obilaze kola i stvaraju i sebi problem i drugima. Šta tu agencija može da... Mi smo sad gledali, u poslednjih dana, nažalost, veliki broj motociklista učestvuje u saobraćajnim nezgodama i naravno u njima strada. Kod njih i kod vozača bicikala je stradanje u odnosu na učešće u saobraćajnim nezgodama izuzetno veliko. Dakle, ukoliko dođe do saobraćajne nezgode u kojima oni učestvuju, oni će sigurno biti bar povređeni, ako čak i ne dođe do smrtnog ishoda. Šta je u stvari problem? Intenzivno gledamo statistiku poslednjih dana. Imamo veliku količinu ružnih vesti iz raznih oblasti života. Saobraćaj je samo jedan segment. Zbog toga smo pre 10-15 dana upravo saopštenjem koje je agencija distribuirala javnosti pokušali da pozovemo ljude na veću toleranciju u saobraćaju. Znate, sve više stičemo utisak da volan postaje oružje u rukama. Dakle, vi imate upucavanja, probadanja noževima, imate saobraćajnu nezgodu. Taman se obratimo jednoj kategoriji učesnika u saobraćaju, a onda se nešto desi u drugoj. Recimo, mladima intenzivno skrećemo pažnju da moraju da budu svesni da ne samo što su mladi vozači, nego da to ograničenje brzine na koje ne ilaze nije slučajno postavljeno, da je to u funkciji spasavanja njihovog života. A zapravo, osnovni krivci su, uslovno rečeno, krivci, roditelji koji svoje mladoj deci sa probnim vozačkim dozvolama daju ključeve da samostalno upravljaju vozilom. I naravno, deca sednu, adrenalin je to, mladost je to, znate, njima 50 na sat nije ništa. Potpuno su nesvesni šta čine. Mi smo radili jednu anketu sa mladima i upravo sad sumiramo rezultate. Pokušali smo da ispitamo stavove mladih učesnika u saobraćaju. Na pitanje je da li biste seli u automobil sa nekim ko je pod dejstvom alkohola, većina njih je odgovorila ovako. Prvo ću samostalno da procenim da li je on sposoban da upravlja vozilom. Mladi misle da dobro podnose alkohol, mladi misle da im se ne spava, oni misle da to nije brzo. Tako stradaju životi.
Tako je kad je reč o mladima u automobilima, tako je nažalost reč kada je reč o mladima na motorima. Motociklisti, oni, kako ih mi zovemo bajkeri, oni vrlo dobro znaju u kom trenutku su vidljivi. I bitno je motociklistima objasniti da, makoliko se mi trudili, u jednom trenutku njih zaista ne vidimo kao učesnike u saobraćaju. Dakle, oni moraju da poštuju na koji način će da obiđu vozilo. Oni ne mogu, kada je gužva u saobraćaju, da prave osmice i da seckaju put, jer mi ih ne vidimo. I očas posla dođe do obaranja. Željka, vi ste malo prepomenuli i pomoć oko vozačkih dozvola, oni koji su zaradili kaznene poene. Jeste. Agencija za bezbednost saobraćaja sredinom prošle godine u skladu sa svojim obavezama krenula sa organizovanjem seminara za sve vozače koji su nakon 18 i više sakupljenih poena ostali bez vozačke dozvole. Zašto se krenulo prošle godine? Pa jednostavno moraju da prođe određeni vremenski period od početka primene zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima, pa zatim i onog prvog perioda tolerancije kada su bili samo upozoravani, da sakupe tih 18 i više kaznenih poena, a zatim i da prođe zakonom određen period od isteka svih kazni, odnosno od poslednjeg dana nakon što su izmirili novčana potraživanja shodno odluci suda. Taj period je 90 dana i nakon tog perioda oni koji su ostali bez vozačke dozvole, žele ponovo da je steknu, treba da pozovu Agenciju za bezbednost saobraćaja i da kažu iz koje su opštine i koje im eventualno okolne ili neke druge opštine odgovaraju. Kada se sakupi 5, 6 do 12 kandidata iz određene opštine ili grada, agencija u toj opštini, odnosno gradu, organizuje nešto što se zove seminar. Seminar traje 3 nedelje, odnosno 40 časova, s tim što tog poslednjeg dana oni polažu i završni ispit. I sad, mnogi kažu, ponovo polažu za vozačku dozvolu. Ne, oni polažu da bi stekli pravo da im se povrati vozačka dozvola, ali u tom završnom ispitu se podrazumeva da oni znaju saobraćajne znake, da oni znaju propise, ali nisu svesni zbog čega moraju da ih poštuju. Oni svi misle da propise treba poštovati samo ukoliko znamo da postoji video nadzor ili da je tu negde saobraćajna policija. Dakle, bitno je da znaju da moraju da poštuju saobraćajne propise zbog svog i života drugih ljudi. Tako da smo mi za sada organizovali nekoliko puta seminare u Beogradu i Novom Sadu, gde je naravno najveće interesovanje. Imali smo pokušaje da organizujemo i recimo u istočnoj Srbiji, nema dovoljno zainteresovanih kandidata, ali su uspešno održani seminari u Nišu, Vranju, Užicu, Čačku, čini mi se da se sad već drugi završava u Čačku, u Subotici i Zrenjaninu, u mnogim gradovima u Vojvodini. Suština je zapravo u tome da, pored toga što mi održavamo te seminare za one koji su ostali bez vozačke dozvole, istovremeno smo organizovali i seminare za edukatore u lokalu za te seminare. Tako da mi praktično imamo već i stručne saradnike na terenu, naravno ne u svim opštinama, ali u većim, da. Bezbednost na drumu je neiscrpna tema. Mi ćemo završiti... Mogli bismo dva sata ovako najmanje. Završit ćemo razgovor planovima agencije. Dakle, šta se to sprema novo u agenciji? Koje tribine, koje kampanje? Evo, u ovom delu kojim se ja konkretno bavim, mi planiramo ove godine da izradimo priručnik za rad lokalnih samouprava u oblasti bezbednosti saobraćaja i da pošaljemo svim opštinama. I naša ideja i inicijativa jeste da sve lokalne samouprave formiraju savete i da na taj način mi da im pomognemo da se što efikasnije ta sredstva realizuju. Planiramo jedan seminar pred kraj godine da organizujemo, gde bi došli svi predstavnici lokalnih samouprava, da zajednički pokušamo da utemeljimo taj sistem rada i od sledeće godine da nastavimo sa tim aktivnostima. Također planiramo veliki broj istraživanja da sprovedemo, veliki broj projekata, recimo metode praćenja tih glavnih indikatora, koliko se ljudi vezuju pojas, koliko se koristi sigurnosni pojas. Mi smo prošle godine radili jedan pilot projekat, obrađujemo te rezultate, uskoro ćemo ih i objaviti. Dakle, ima mnogo aktivnosti u tom delu istraživačkom koji sprovodimo i u radu sa lokalnim samoupravama. A što se tiče kampanja? Evo, koliko sutra, kao što sam pomenula, idemo u Kovačicu u okviru kampanje namenjene deci, pažnje sad, zatim u sredu smo u Smederevu, traktor na putu bezbedan i uočljiv je u pitanju, dakle, kampanja namenjena vozačima traktora. Prošle nedelje smo bili u Zaječaru za Zaječarski okrug da upravo porazgovaramo sa predstavnicima
predstavnicima lokalnih samouprava o načinima formiranja lokalnih saveta za bezbednost saobraćaja i saradnjom sa nama. Pripremamo dakle taj ceo program za decu tokom jeseni, niz flajera kojima ćemo se obraćati kako onima koji idu na godišnje odmore putem Jute, koja je nacionalna organizacija i koja će te flajere distribuirati turističkim agencijama, pa će oni koji idu sopstvenim vozilom uz voucher dobijati jedno uputstvo Agencije za bezbednost saobraćaja, ali evo baš smo danas razgovarali, spremamo i flajere za one koji neće ići preko turističkih agencija. Kolega Vranješ i ja smo koliko i prošle godine delili flajere te na naplatnim rampama, jer protok je negde oko 30.000 vozila dnevno. Spremamo se, zapravo pokušavamo da se organizujemo da bismo što bolje sarađivali sa biciklistima, da vidimo da li možda postoji nešto što treba zakonski menjati kada su oni u pitanju i kojih se postulata oni drže, šta smatraju dobrim, bitnim i bezbednim za njihovo učešće u saobraćaju. Naravno, neprekidno sarađujemo sa motociklistima i sa svim kategorijama. Željko Zebić i Đorđe Vranješ iz Agencije za bezbednost su bili moji gosti. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam. Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilike septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenio. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno.